Dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ovo je emisija Intervju u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi je danas u gosti Igor Marinković, urednik YouTube kanala Hemcast i urednik portala Pravde. Pomoz Bog, Igore. Bog ti pomogu, Dejane. Evo, hvala, drago mi da sam ponovo na Srbin Info. Inače, čini mi se da sam bio među prvim gostima kad je produkcija krenula, a od tad vidim veliki napredak kako u broju pratilaca, tako i u samom studiju koji izgleda mnogo bolje. Tako da, evo, čestitam. Zašto trebamo mi Srbi da budemo zahvalni Angeli Merkel, pa se on u naše ime, i da li se on u tvoje ime zahvaljuje? U moje sigurno nije, ne znam ni da li u ime Srbije, pošto sad se to dešava, nisam vidio izjave, ti pratiš, ali ja, on verovatno ima razloga da bude zahvalan. Prvo, njega su stranci doveli na vlast u Srbiji, tako da je to verovatno jedna od prvih stvari za koje je njoj zahvalan. Drugo, možda je zahvalan za razne stvari. Sva što se priča i piše ovih dana, možda je zahvalan što Nemci ne objavljaju neke snimke i slike koje možda imaju, ne samo Nemci, razni stranci. Pa ne znam, evo razni gosti, pa i kod tebe koji dolazi, ja to pratim, ja nemam direktna saznanja, ali priča se svašta, a vezano je za njegove i veze njegove porodice s kriminalnim krugovima, da taj kriminal je međunarodni, tako da je došao i do Amerike i do Nemačke, pa su se svi pozabavili time. On sigurno ima razloga da bude zahvalan. Angeli Merkel, jer kažem, ona je verovatno jedna od zaslužnih, oni su s pomoć Brisela i Vašingtona došli na vlast, naprednjaci. Sad, baš me to zanima. Da li mu ona nešto donose? Sećamo se ono kad je bio u pitanju Boris Tadić. Posle njegov sastanak sa Angelom Merkel, Boris je tada rekao ono njegovo istorijsko ne, kad je u pitanju Kosovo. Da li postoji šansa da mu opet sad Angela Merkel nosi nešto Vučić i on treba da kaže da ili ne? Pa ja moram da kažem, nažalost, Vučić je beskičmenjak u odnosu na Tadića. To smo videli, on nikad nikom nije rekao ne, od kad je na vlasti bar. Od kad se pita za nešto, nikad nikom, pogotovo ko dolazi sa zapada, nije rekao ne, tako da ne verujem da će bilo što reći. A moguće da je ovo udvaranje, i ono jako je u poslednjim trzajima, on odlazi sa vlasti, možda ipak dolazi sa nekim zahtevima. Pa sad je on krenuo, što se kaže, predigra da proba da se spasi, da možda ne mora sve da ispuni. Ne, ali šta možemo da očekujemo uopšte, evo, narednih, iduće godine su predsjednički izbori? Pa mislim, do predsjedničkih izbora nećemo da očekujemo ništa dramatično, jer neće on povući ni jedan potez koji bi ga ugrozio dodatno. Ne, ali uopšte, da li Srbija polako klizi? A ne ka građanskom ratu, ka nekim nemirima. Da li postavimo... Ko će da ratuje? U kom građanskom ratu? U ovih par stotina ljudi što se skupi na Trgu Republike ili ispred Skupštine da protestuje? Misliš da će, pazi, ono je ko straža bez ikakvih nekih najava isto skupila, je ona tu 3.000 do 4.000 ljudi? Pa dobro, ali ono bio je povod, znači, određene situacije kad su teli da uvedu one mere i to, ali ja zato kažem, mislim da ono sigurno u narednih par meseci neće povući ni jedan jedini potez koji će na bilo koji način moći da ga ugrozi. Ni po pitanju Kosova, kako neki predviđaju. Znači, sve što se bude dogodilo dešavajući posle izbora, ja verujem da neće ni na zaključavanje da ide. Iako, evo, danas, kad snimamo ovo intervju, sad su povećali cifre na 5.000, ne znam, bolesni, koliko toga. Mislim da će on izbjegavati bilo kakav potez da povuče koji bi mogu da mu ugrozi rejting ili da ugrozi stabilnost u narednih par meseci dok ne prođe ovo izbor. I vidimo da je kampanja uveliko u toku, izbacuje razne spotove, priča o ponosu, kako on nikad poniziti Srbiju neće, kao da je nije dovoljno ponizio. Tako da mislim da će narednih par meseci biti prilično mirno, imajući u vidu i ovaj kooperativni deo opozicije koji se saglasio sa tim izborima. Verovatno će oni uskoro da krenu u kampanju samo kad im uplatite pare što im je običao. Tako da ćemo imati... Na koga misliš? Po svi koji su bili na ovim sastancima i saglasili se sa njim da će biti izbori, videli smo ko je pregovarao s njim. Dobro, mnogi su pregovarali Dveri i Boško, vidim da nije zadovoljan, nije ni Đilas. Pa oni možda neko vera, vidjet ćemo ko bude rešio da ide na izbore, taj se dogovorio. Mislim, vrlo jedno. Ne, ali može opozicija da preživi? A da je još jedan, bojkot ovako traje. Ne, ja sam ubeđen da će deo opozicije da ide na izbore i da će on ovog puta se potruditi da deo opozicije uđe u parlament. Jer je njemu to najviše u interesu. Znači da će deo ovih ljudi, vidjet ćemo već koji... Ali da li opozicija ima alternativu u smislu, ajde to, bojkot, da li je bojkot sad aktuelan i ako jeste, kako onda ga treba sprovesti? Pa ne, ja mislim da je bojkot besmislen bio i prošlog puta i to se videlo, šta su oni uradili nakon bojkota i nakon izbora, nisu uradili ništa, izbori se novi održavaju ne zbog opozicije, nego zbog Vučića, jer mu ne odgovara da ima parlament bez opozicije. Znači,
A da smo imali bar nekog u parlamentu, da bar neko da se čuje da priča protiv njega, nismo. Oni su bili isključeni iz svih dešavanja, plus iz financija koje Skupština nosi sa sobom. Mislim da će ovih puta neki učestvati zbog dogovora s Vučićem, možda neko će iz nekih ličnih ubeđenja, ali oni koji pređu cenzus imajući u vidu rejtinga opozicije će biti oni koji su dogovorili sa Vučićem. Ali može Srbije da preživi, Vučić je još 5 godina. Pa može, bre, preživjeli smo svašta, preživjet ćemo i njega, ali ja se nadam da nećemo baš da čekamo 5 godina. A pitam, evo, Rio Tinto imamo, ovi hoće baš da zagade Srbiju. Pa dobro, to su neke teme gde možemo da se odbranimo. Ja mislim da je on spreman čak i da ako vidi dovoljno otpor ljudi, a vidimo da su te sad teme ipak nešto na čemu ljudi pružaju otpor, kao što su bile prošle godine ove teme oko uvođenja policijskih časova novih ili slično, da mi možemo i da se odbranimo od toga da on ostane na vlasti, nažalost. Ubeđen si da bi on popustio kad je Rio Tinto. Mislim, da li ima on mogućnost uopšte jednom Rio Tintu sad da kaže nekad je otkupio pola tamo sela? Mislim da ako vidi da mu tu ugrožava vlast, da će reći. Mislim, platit će Srbija neko odštetu, vjerojatno ako je već potpisao neke ugovore kako to ide, ali da njemu je na prvo mesto očuvanje vlasti. Ako nađe bilo, ba videli smo već nekoliko puta su ustuknuli pred narodom. Za razne stvari. Dobro, ali nije ga ništa koštalo, u principu nije malo... Pa neće njega ništa ni da košta, košta će Srbiju. Pa da, ali ovo kad je bilo... Neće da obije Danilovu kasicu pa da isplati oštetu nekoj kompaniji koja je obećao nešto, pa nego će da isplati iz budžeta. Nije tu samo... Uzet će spoljni kredit. Obećao je državu, čitavu, 10 rudnika. Pa dobro, znam, ali... Kad smo kod toga, jel se osjećaš li da je Srbija, ono kao da si pripadnik jedne države koja je slobodna, ili se osjećaš kao... Bio si u Africi, zato te pitam. U smislu, može nekada se paralela podvuče, mi stalno govorimo kao da smo kolonija. Tamo je gore, ja moram da kažem, tamo je još gore nego ovde. Ali bio sam u državi koja se oslobodila od kolonijalizma 64. ili 5. Znači, tu nije ni za očekivati, oni su još uvijek imaju... Znači, dalje su živi ljudi, mislim, kod nas nema ljudi koji pamte Turke, na primjer. Ali tamo ima ljudi koji pamte Engleze i koji su bili pod Englezima. To su njihovi Turci. Pa Englezi su Turcije, u Africi, Francuzi ili neki drugi. Tako da je tamo gora situacija kad se pogleda, ali nije to merilo, ne treba to da nam bude merilo. Naša zemlja nije slobodna, definitivno nije slobodna. Naš predsednik nije slobodan, koliko god on na nama se stresao i nama sprovodio neki teror medijski kakav god, on prvi nije slobodan. Evo vidimo da on preko medija se obračunava sa svojim ministrima, koje navodno on odlučio da stavi u vladu. Naprimer, sa ministrom odbrane. Stavio čoveka za ministra odbrane, a onda preko svojih medija govori da je on učestvo u ubistvima ili ne znam čemu. To radi slobodan čovjek, znači, jel Vučić vlada Srbijom onda? Vlada delom, ima neko ovlašćenje, nešto može da radi. On se obračunava, ne znam, sa Zoranom Mihajlović preko Informera. Šta to znači? Znači da je Zoran Mihajlović u vladi van njegove volje. I razni drugi ministri. Možda je Vulin njegov, Momirovski je njegov, ali vidimo da neki drugi nisu njegovi, da im ne može ništa. Tako da on prvi nije slobodan. Do kraja, šta mi dočekujemo kao novinari ili obični građani? Naravno da ne živimo u slobodnoj državi. Šta onda stvarno čekamo? Evo, ova srpska zastava pokazuje da smo nekad znali i tekako da se bijemo. Pa znali smo, ali ljudi iz različitih razloga sad nisu spremni da se biju. O što bi se tukli, čak i siromašni ljudi danas žive bolje nego ti naši koji su se bili 1804. Imaju mobilne telefone, imaju televizore, imaju struju, toplu vodu da se okupaju, imaju pune ormare, garderobe mogu da nose, da daju crveni krst deo. I opet im ostane dovoljno da se obuče. Nije ljudima dovoljno teško da bi se borili. Drugim rečima, zlatni kavez je dragoceniji nego slobode. Pa ima toga, ali ja stvarno mislim sad da ne bude, optužujem me da sam, ja stvarno nisam pesimist, ja verujem da će u nekom momentu i da verujem da ima, da većina ljudi u Srbiji vidi šta se dešava i da samo treba da vidi neku perspektivu, neku da im da nadu. Činjenica je da ova politička scena i opoziciona takva da ne uliva poverenje nikom. Ne, ali to stalno kukaju, ali koga onda, šta? Pa ne znam koga, pojavit će se neko ili nešto će se desiti, ali sigurno ne za, ne znam, ovima koji su pregovarali s Vučićem ili onima koji su bojkotali izbore, profesionalnim političarima koji žive od politike i koje odluke koje donose prvo donose tako da oni ne ostanu bez svoje egzistencije, onda me razmišljaju o svemu ostalom. Znači, nema poverenja u ove ljudi koji se sada bave politikom. Dok se ne pojavi nešto novo, ja ne znam koji, možda će ti Zlatanović da budeš nov, možda bude neko drugi. Ne, ja razmišljam da izrazimo o tome. Ali možda ću i ja i Vuk Rosanjić se šalimo, bar na gradske izbore da izađemo, imamo i slogan da Vučić bude Kurčić. Ali definitivno da ovi ljudi koji sad učestvuju u izborima, ne ulivaju nikako poverenje i sve procene su za opoziciju, sve i da su jedini neki 15%. I oni sami
kad međusobno govore, ako budu išli sad na ove Vučićeve izbore, nadaju se da mogu da osvoje 10-15%, pa razmišljaju da li idu dve, tri kolone, pa da bude na tri mesta po 5%, da li će to dovede više mandata, znači ni oni se ne nadaju više. To naravno ne govori o velikoj podršci Vučića, Vučiću, jer on, kad se sabere broj glasača i glasa koje dobije, on dobije manje od četvrtine. Da, ali ajde o izborima, pričat ćemo o tome, pošto ja razmišljam, objasnit ću gledalcima zašto predsjednički izbori, nego ajde gradske, jer stvarno razmišljate ozbiljno, ovako te pitam, ja ozbiljno razmišljam o predsjedničkim izborima da bi maznuli lovo i to da javno kažem. Mi neozbiljno razmišljamo da idemo na gradske izbore, ali kao grad Beograd koji raspolaže sa ogromnim, da im susteremo, razumeš, u život, jer grad Beograd vuče ogroman broj radnih mesta u javnim preduzećima, oni imaju ove botove kudi u komentari, kad bi im se uzela vlast u Beogradu, to je bio udarac za SNS. I mi neozbiljno razmišljamo da izađemo na izbore samo sa ciljem da im poremetimo konce, možda hoćemo, možda nećemo, zavisi kako nam bude raspoloženje u tom trenutku, ali ja kažem, možda se pojavi neko bolji, pa mi kažem, evo, podržat ćemo ovoga, ali činjenica je da ovi ponuđeni odgovori koji postoje na političkoj sceni neće doneti promenu, pogotovo ne na sledećim izborima. Tako da ne znam, eto, možda ti na tim predsjedničkim ili mi na tim gradskim ili ne znam. A šta bi ponudio na gradskim? Da ćemo da otpustimo sve koji su pozapošljavali naprednjake po... Znači, evo da kažemo, mi koji ne radimo, ne radimo u javnim preduzećima, ne radimo u opštinama, ćemo doći na vlast i otpustit ćemo sve njih i zaposlit ćemo nas. Evo, vrlo jednostavna stvar. Onda će reći neko... Pa nema veze. Ajde, otišao Kurte, ne ono, sjaši Kurte da uziješ... Pa ne, ja kad kažem nas, ne mislim, ja nemam 10.000 člana, nemam partiju, nemam organizaciju, ja nemam 10.000 ljudi. Ja samo kažem da oni koji su u SNS-u i dobili su posao u ovih 9 godina kao SNS i sada sedi i udaraju komentari, između ostalih kod tebe na YouTube kanalu, da kažu smo mi, ne znam, da nas plaća Đilas ili da, ne znam, nas plaća Cije ili slično, a primaju platu dobro nekog i plaća Đilas. Mene plaća, ja plaćam na to porez. Nebitno, Mislim na stranku njegovu, čisto da znaju. Ti imaš dogovor marketinški sa, ne pričam ti o tome. A mene ne plaća da pričam ovo što pričam, a neko će to napisati. I taj sedi i prima 70-80 hiljada platu na nekoj funkciji, da li u javnom preduzeću, da li u opštini, parking servis, ili slično, čak ljudi po medijima, evo videli smo pre neki dan Gordana Uzelac je savjetnik u Grodskoj za 1000 evra, ja mislim ne radim za 1000 evra, iako sam urednik medija, znači nekih, i eto čisto da im poremetimo to kad se desi, oni će međusobno se poubijaju u Beogradu, jer ono što im ostane neće biti dovoljno da nahrane svoju aparaturu. I možda je to jedna sitna stvar koja može da im poremeti i da započe njihov pad. Ali to neće doneti ni Đilas, ni Vuk Jeremić, ni Boško Obradović. Jer videli smo, izlazili su na izbore, videli smo kako su prolazili, proći će možda još gore sada zbog nekih stvari koje su radili u zadnje vreme. Pa vidjet ćemo.